Čačka, opština Palilula, podsećamo, obezbedila je ogrev za 50 socijalno ugroženih domaćinstava. Vrednost donacije iznosi 700.000 dinara, a akcija je počela obilaskom porodica na Deliskom Visu i Niškom selu Lalinac. Predsednik gradske opštine Palilula Igor Novaković i član opštinskog veća Miloš Stojković posetili su porodicu Vučić i poklonili im ogrev za zimu. 85-godišnji Časlav i njegov sin Ljubiša jedva sastavljaju kraj sa krajem, žive od male Časlavljeve penzije. Pomoć od opštine im mnogo znači. Znači mi život ne podluža, ako ne, život od tede, gotovo je. Ja i ovako sam oboleo dosta teško, a dete ne radi. I šta je, kad ja otidem, ja se ne vraćam od tuda više, vi znajete to. Ja sam ostao bez posla, imao sam godinu dana na biro, što su, sad to mi je ukinuto, ne da mi je ukinuto, nego imao sam pravo samo na godinu dana, više nemam pravo. Šta da vam kažem, od čega živimo, mi dajemo po 4-5 hiljada mesečno na lekove samo. Sad su sve izbačene sa liste ove protiv bolova, ja imam ukištenje L5S1, živca kičme, imam bronhitis obstruktivni, otac asmatičar. Kako donator nije bio u mogućnosti da obezbedi dalju podršku za projekat jačanja opštinskih kapaciteta za unapređenje kvaliteta života socijalno ranjivih grupa, opština će sama nastaviti da brine o ugroženim porodicama. Smatramo da praktično ovih 50 porodica ne bi preguralo zimu. Toliko je teška situacija da smo po hitnom postupku praktično obezbedili drva za njih i svakoj porodici ćemo uručiti u sledećih mesec dana po 3 kubika drva kako bi mogli da makar jedan deo zime, to je otprilike pola količine potrebno za grejanje jednog domaćinstva preko zime. Znači, mi smo obezbedili pola, drugu polovinu ćemo gledati da obezbedimo kroz projekat za koji smo konkurisali. Igor Novaković je sa saradnicima u Lalincu obišao i Kokana Milenkovića i njegovu teško bolesnu majku. Baka Cveti je uskraćeno pravo na tuđu negu, iako ima uslove za nju, a bolestan sin je primoran da radi teške fizičke poslove da bi kupio majci lekove. Realizacijom projekta iz programa Exchange 3, gradska opština Palilula obezbedila je besplatnu pomoć stručnjaka za gotovo 5000 socijalno ugroženih stanovnika opštine. Program je sačinio bazu podataka porodica kojima je potrebna pomoć, a opština će nastaviti da im pomaže.